E, ćao svima. Ćao svima, dobrodošli u naš podcast. A ne, to smo imali već. A da. I da, lajkujte nas, subscribeujte se i podržite nas na Patreonu, a sad prelazimo na... Naročito lajkujte ovu temu da bi sponzori videli da ne pričamo samo o politici. Znači, nego prelazimo o... na relax temu. Da pričamo o Coca-Coli. O Ronaldo. Opa. Je li Coca-Cola platila nešto za ovo? Ne. A Ronaldo? Ali ne. Bi... Ništa onda. Šta bi to? Ali bi mogla da plati Coca-Cola, bilo bi baš lepo da nam da neko piće. Pa neće platiti. Pa nećemo da prosimo ne... kao Viktor na ulici u ovom podcastu. Da. Tako, mi da, samo i... vodu pijemo kao Ronaldo. Ko zna šta ćemo reći o Coca-Coli? Živa nisam. Da. Znači dobro. Jedino nam je Ronaldo ostao da nas podrži. A mislim da on ima para. Na Patreon. Ali šta se desilo da uplati nam dolar mesečno? Znaš te krako. Evo vam dolari. Zato ima. Dakle, pre nekoliko dana, da, šta se desilo? Ronaldo je posle utakmice prvog kola, ne znam ni s kim Mađarska. Su igrali. Mađarska, da, pa, vidi, šta? Svaka čas, neko se spremao. Pa dobro, mozak nastavi mi je eksplodirao. Ja ne pratim basket, se, ali futbol. Da, da. Pa bom. Ti Ronaldo možda. Ne, pratim, volim da pratim prvenstva svetska, evropska u futbolu i nekada finale Liga šampiona, zato što je to bila neka tradicija koju sam radila sa svojim tatom i onda mi to ostalo kao simpatično. Iako pojma nemam ništa, ali mi je zabavno da gledam sa njim i da komentarišem. Da gledam konferencije za štampu posle utakmice. Ja sam boga mi prestao da gledam. Sa Ćaletom. Da. Ne, sam. Obožavam da kažem, ova utakmica 3+, a ono kao daju jedan gol. Ti vidite i kladite se. Malo kao. Ellen, ne, ja s Ćaletom gledam to. Ko je sad ovaj? I onda to traje sat i po toga. Što ne igraju u Zebio? Šta je, da. Što kao nema neki onda... film. Kao neki film. Džajić. Dobro, Ćale. Moraš da mu objasniš likove. A sad sam ja taj lik, tako da... Čekaj. Znam samo Ronaldo. Ali Ronaldo znaš i Coca-Cola, znaš dovoljno za ovu temu. Ronaldo moje godište. Šta? Da, da. Ujebate. To znači kom da je on ujebladi ili si ti... Za koga ovo kompliment sada? Stare, šta taman. Je, šta je od ta dva? Optimalno. Šta se najbolje desilo? Godine, reci, najbolje godine. Dakle, ako neko to nije video, a i mi ćemo pustiti, poslije konferencije za štampu, Ronaldo seo i to je bila flašica ili dve flašice Coca-Cola. Dve flašice Coca-Cola. Što je kao, normal. Sponzori su da i moraju tu da stoje. Coca-Cola ide uz sport. Jeste, plaćaju da bi išli u sport, da. Da. Nešto, da, prva asocijacija sport Coca-Cola. Uz konferencije ide. I uz hranu. I uz Deda Mraza. To im je glavno, da. Uglavnom, on je sklonio te dve flaše Coca-Cola i onda je uzeo flašu vode i kao pokazuje, rekao je Aqua i pokazuje, dakle, kao pite vodu, nemojte vodu. Coca-Cola. I... A baš je to rekao? Da, rekao je pite vodu. Više je kao gestikulirao. Pa, ne, rekao mislim, Aqua. Rekao je Aqua, nije baš rekao, molim vas. Mislim da to voda. Apelom na vas da ne pite Coca-Cola, nego je rekao samo voda. Ako neko nije znao šta je to. To je tačno. Nije čovjek ništa. Pokazuje na vodu i rekao je voda. Kao, da, nismo debili. Kao. Čovjek je genij. Da, da. On je futbaler. Ali nešto je kao, ipak je tu se shvatilo iz nekog njegovog gestikulacije. Sklonio je flaše malo iz kadra. Zgađanjem je sklonio te flaše. A zar nije, moglo je samo da se shvati kao žedan sam, pije mi se voda, a ne Coca-Cola. A ili Coca-Cola lepo utoli žeđ. Pa onda bi mogo samo da uzme tu istu flašicu vode i da pije i da ne pije flašicu. Da, ti kad si žedan prvo Coca-Cola. Skloniš Coca-Cola, šta? Zašto sam se ja na tapetu? Ronaldo je... Braniš Coca-Cola. Ronaldo je napravio sranje zato što je sklonio tu Coca-Cola. Da li je sranje ili super potez? To je sad pitanje. I da li je to reklama za Coca-Cola? Da li... Ili antireklama. Ili antireklama. A neko je pitao to, da li je ova voda isto iz Coca-Cola pa... kompanije? A, Coca-Cola proizvodi vodu isto sada. Mislim da svaka Coca-Cola ima voda. Ovaj čovjek je genije. Ti znaš formulu za Coca-Cola, znači voda i otrov. E, ali meni je tu više zato što sam čitala da je malo to kao licemerno, zato što je on radio, na primjer, 2000-ih reklame i za Coca-Cola i za KFC, što je kao poprilično trolački. Čovjek napreduje, ima pravo da... Pa tad je bio mlađi i tad brže sagoriš to. Da. Aha, sad a sad kako mu se usporio metabolizam? Jedna čaša Coca-Cola, moraš ceo dan da voziš kardio. Ne, čovjek da promeni mišljenje. To može to da natrčiš onda. Mm. Dobro, dobro, samo ali kaži. Ali bila priča da je kao Coca-Cola izgubila, ne znam koliko, četiri milijarde. Da, milijarde. Izgubila je, to je bila vest. Posle bio demanti. Jeste, bio demanti da je zapravo ona par sati pre toga izgubila te pare, ali da je negde bila zanimljiva ta priča da se napravi hype. Mislim da Coca-Cola ima toliko para da njima varira svakog dana, 4 milijarde gore dole. Ne prate više to uopšte. Ne prate, nije. Da, mislim da ih apsolutno nije zabolelo. Ili imamo para za plati, imamo, ok. Za plati. Kao Jeff Bezos, kao izgubio su 4 milijarde. Ili imamo nešto u kasi. Smo platili struju. Ali da, posle su krenuli još neki futbaleri, to je postao čak neki trend na ovom Pogba evropskom... Pogba je sklonio pivo. Da, i još neko... Ko to je preteran. Heineken i sport.
Pa kao pivo je okej. Ali pazi, ako je bio oni bezalkoholni Heineken, to treba skloniti. To treba skloniti, ali to smeš da piješ. Okej, evo krom neće biti sponsor, da. Bezalkoholni Heineken. Ili bilo koji proizvod iz Coca-Cola kompanije. Ali sad smo i to da rade, jer... E, da. Nije okej, oni ipak si ti deo. E, da li nije okej ili ne smeju? Smeju privatno, ne smeju tamo. Aha. Oni tu dolaze kao fudbaleri da daju daju izjave povodom utakmice koja se dešava u okviru evropskog prvenstva. Sponzor evropskog prvenstva treba da bude istaknut. Ti si plati ozbiljne pare tako da tvoja flaša Coca-Cola bude na stolu kogod da priča. Ali jeste tačno da oni ne dobiju te pare, ali tako? Pa da, ali dobiju neke druge pare. Pa čekaj, kad ode neko kod Marića u studiju, kod Amidžić i dobije one afričke šljive na stolu, dobije neke pare, toga ne dobije, ali mora tu da sedi jer to je na stolu. Jeste, ali... Ali dobije afričku šljivu. Čak mislim da... Vrlovatno, jaka motivacija. Zar ne dobijaju futboleri delić para od tih sponzorstava? Ja ne znam da li neko ko pobedi dobije neki... Ne znam kako dobije to je. Ono koji... Dobije ali mislim da više zarade ono UEFA ili Coca-Cola, da. I Ronaldo. Da, ali sad, pazi, ima i onaj ovaj drugi slučaj koji se isto desio nedavno, nema toliko veze s ovim, ali ima veze s tim šta sportisti smeju ili ne smeju, a to je ova tenisirka prvakinja koja je odbila da daje intervjue zato što ima strah od javnog nastupa, ima anksiozne napade kada je pred mikrofonom i ona bi isto po nekim pravilima morala da daje intervjue, zato što kao takav je ugovor svih tenisera ili... Da. Ali pravila su tu da se menjaju, zar ne? Ako neko ima problem, znači. E pa onda se menja i ovo sa Ronaldo. To je problem što svako može kaže imam problem. Da svakoga mrzi, možda kaže... Ronaldo ima, možda ima strah od Coca-Cola. Ima napad panike, vidi Coca-Cola. Pa da, ali malo je sad ovo šemovanje devike koja ima ozbiljan problem, a to je anksioznost. Mi ne znamo ko šta ima, to je sad pitanje, znaš, možda... Misliš da laže? Ne znam, ne može da utvrdiš da li, znaš, onda... Može, što bi lagala da ima panične napade. Da. Mislim, što je motiv? Zato što masa njih neće, ali problem je zato što neki samo neće da odgovaraju na pitanja i kao ne moram ja ništa. Aha. Pa dobro, da, to je drugo. Kao Jokić za reprezentaciju. Tako je. Jokić ima strah od reprezentacije. Imam napad panike kad vidim dres reprezentacije. Možda ona može da ispregovara sledeći put, ako bude da učestvuje i kad bude potpisivala ugovore, da daje pisano izjave, recimo. Da, to je njena opcija, ali ovdje je bio problem što ti kao učestvuješ i postao jasno pravilno, ti kažeš ja ne mogu jer... Dobro, ona se na kraju povukla i nije učestvovala, ali... Da. Da, jeste problem kod tih sportista što često hoće dosta para, ali neće ništa da rade. Što, znaš, i onda je to... Lik ali... dragstora. Pa ne, ali to je stvarno, da je bilo u NFL-u, recimo, onaj lik koji nije teo da odgovara na pitanje, onda su mu rekli moraš, i onda je on došao i odgovarao istim odgovorom. Našao je kao rupu. Da, i odgovarao je samo isto. Ovaj... A znaš šta, ja mislim da ti sportisti ipak rade nešto. U smislu kao po ceo dan su u teretani, treniraju ovo, ono i kao možda su samo smoreni kada... Ne, to onda mu treba da ispregovaraju, da, ali činjenica je da ovi tako zarađuju pare, sponzori. Da. Oni dođu i drže konferenciju, onda novinari dođu i pitaju ih nešto i onda i otud pare za sve. I imaš flašu Coca-Cola na stolu, reko Coca-Cola platila, bude na stolu. A s druge strane smeju to da urade kao što i ona sme, i sme i Ronaldo, ali će se nešto vjerojatno desiti posle toga. Mislim, njemu neće ništa. Imaš, nju su kaznili isto. Da, ja mislim da je ona diskvalifikovan, izašla je za prvenstvo, da. Ne bi je diskvalifikovali, oni samo bi neku kaznu možda. Da, pa nije ona Đoković da diskvalifikuju. Da, ne smijem. Ali povukla se iz nekog razloga, ne zato što kao... Pa stresno je to sve. Pa rekli su da mora da da intervjue, a meni je to glupo zato što kao... Tvoj jedini posao je da igraš, da se baviš svojim, znači da ideš da igraš utakmicu. E, ali nije, ali deo, kao što i glumci moraju kada snime film da idu po emisijama, da najavljaju film, to jeste, je deo ugovora. I ako ti neko kaže da nije dobro i da onda ne može da radi svoj primarni posao, onda dakle, to ispregovaraš sledeći put. Pa mislim, ali možda prošle godine nije bilo toliki nivo paničnih napada, sada jeste toliko zajebano i crpljuje da ne može. To je sve moguće, ali ja razumem i neko ko je u fazonu potpisala si ovde i... Kao i za Ronaldo, kao učestvuješ u ome, ovo su pravila te igre. A ovo je koja hvala. Da. No. To je birokratski deo sporta. Pitanje je da li bi bilo kao evropskog prvenstva da nema tih sponzora, recimo. Da, jer kao ja gledam zbog Coca-Cola. Pet najlepših Coca-Cola na evropskom prvenstvu pogledajte u slow motionu. Kako pravim na relaks temu? Pa relaks je tema. Relaks je tema, nije Vesić, ne, to nije je Vesić, relaks. Nije da. Sad si pomenuo Vesić i sad si zagadio temu. Sad ne možemo nazvamo relaks temu. Ma da kažem, ja smo pričali, Vesić se isto bave sportom ovih dana, imaju lopte za basket, tako da je sve je povezano. Sve je povezano. Da, i oni ali ne smemo da povezujemo, obećali smo na početku... Delo je da pije dosta Coca-Cola. Da, ali ne smemo, zato što smo obećali potencijalnim sponzorima da ćemo u okviru ove teme isključivi samo pričati temu koje nemaju veze s politikom. Možda treba da otvore Patreon svi i onda ne moraju da imaju sponzore.
kao mi što nego nemamo sponzore. Nego kao svako. I onda da. Nema što da sklanja. Vidite našim primjerom, šta će vam faliti. Da daju izjave, ne moraju ništa da radite. Ronaldo, podržite me na Patreonu, da. 2-3 dolara. Imao bi sigurno stotinjak njih koji ga podržavaju. Sad bi imao, da. Da. Eto, misliš, to je kao, rješenje. Svako za svi. Sebe. Tako svako je. Za sebe i onda da vidimo ko koliko vredi u parama. Tako je. Da. I onda svako dobije koliko vredi. Da, i ne da, treba da. Ti sponzori. Dobro si ovo smisliti. I ne moraš ništa. To je ti rješenje. A čekaj, ali od čega će onda Coca-Cola da živi? Od Patreona. I Coca-Cola otvara Patreon. Svi na Patreon. Svi na Patreon. I Heineken ovaj, bez alkohola, oni će propadnu odmah. Ja, sigurno propadne. To je, šta je ovo po uređenju? Je li ovo neki kao liberalni kapitalizam, to da svi imaju Patreon i svakom oplaćuje? Liberalni, po... ne znam, morat ću da izgooglam, pa ti se javim u sledećem podcastu. Bilo je ovo sve za naš 15. podcast. Nastavite da nas pratite, da nas podržavate, da nam se javljate na ulici. Da se besplaćujete. Da se besplaćujete, jeste, na naš YouTube kanal. I da plaćate. I da ostavljate komentare, obavezno, zato što nam to znači. Viktor želi da pobedi neki algoritam, ne znamo koji, ali ispoštujte čoveka. Šta god, neki njegovi mali ratovi, koje, neke male borbe koje on vodi već hoće neko vreme. Hoće da trenduje. Ja samo hoću borbe. Da li će da uspe. Znači, ostavite komentar ispod, bilo šta, bukvalno ako nikad u životu niste ostavili komentar na YouTube-u, sad vam je prilika, imate da. Izgovor. Tamo možemo da čitamo te komentare u sledećem. Znači, ako podcastu. Bude 20.000 pregleda, lupam, 20.000 komentara hoću da vidim. Jasno. I jasno. Dođite u Kraljevo, šta smo rekli, da, obavezno, dođite u Kraljevo 25. terasa bioskopa Kvart od 18 časova, mi ćemo biti tamo i imat ćemo i goste, tako da vidimo se. I vidimo se i u podcastu za 7 dana. Ćao. Ćao.